Dragi gledalci, nastavljamo dalje našu emisiju. Rekao sam u uvodu da ćemo govoriti o umetnosti pored književnosti i eto, velika i lepa prilika da razgovaramo sa gospodinom Nikolom Rikanovićem, koji je akademski likovni umetnik, o njegovom jednom velikom i značajnom projektu. Pomaže Bog i dobrodošli u studio televizije Hram u emisiju Razgovornike. Bog pomaže. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu i što možemo da pričamo o vašem, ja sam ga nazvao projekat, ali je to mnogo više nego što ta jedna reč može da kaže, a to je molitva Kosovka devojka. O izložbi i uopšte o ovome što ste započeli, o prezentaciji koju ste imali u Ruskom domu u Beogradu, ja ću pokazati našim gledalcima da mogu da vide o čemu se radi, pa ću da vam postavim jedno pitanje koje je dosta onako šturo izgleda, ali sam siguran da je odgovor pun ljubavi i pun važnih informacija. O čemu se radi u ovom projektu? Prvo da vam kažem da mi je izuzetna čast što sam ovde. Televizija Hram, Srpska pravoslavna crkva. Iza toga nema ništa. To je za mene jedna mera koju hoću da naglasim na početku. Ideja sa Kosovkom devojkom na krstu je potekla još 2013. godine. Sve se desilo u Parizu. Prokleto neko vreme, kišovito, glad i mučnina, kao što pesnici i opisuju. Međutim, scena je postala zvuk koji još uvek traje u meni. Okrenuo sam se 15. novembar 2013. i narednih, evo koliko vremena, radim na tom projektu. Šta je poenta? Krst je 14 puta 8 metara, visok 160 centimetara. Suština se odnosi na jednu iracionalnu ravan gde sve pritiske koje trpimo ovih 30-40 godina unazad, hteo sam da predstavimo ženom koja hoda po vodi. To je naš odgovor na sva odricanja koja su nam ponuđena. Eto, ona će da hoda po vodi. 2013. ste došli na ideju, kako je tekla realizacija, ovde se čak i nalazi ovaj deo sa druge strane ovog kataloga, prezentacije, nalazi se i ovaj, kako je tekao rad na krstu, pa da vidimo kako je to da opišemo našim gledalcima. Rad na krstu je vrlo specifičan i hoću da naglasim da postoji nekoliko faza. Ovo je peta verzija. Jako teško je zadovoljiti parametre koji su dijametralno suprotstavljeni. 14 metara mora da bude jednovremeno lagano, čvrsto, da može da izdrži devojku na mestu Hrista. Kad sve to skupimo, imamo početak 2014. godine, izlazimo na reku Savu. Reka Sava nam je taj krst progutala za 70 sekundi. To je bilo nepodnošljivo. Tadašnji sekretar patrijarha me spasio rečima, čim je nešto lako, to mora da je pogrešno. Ja sam se rasplakao u tom trenutku, ali mi je bilo strašno važno da nisam da je opstala ta ideja u tom. Sad je trenutak da kažem, čovek se zove Miroljub Kršanin, vlasnik kompanije Tehnomarket iz Pančeva, koji je rekao: Nikola, sad ćemo da uradimo drugu varijantu. Avgust 2014. godine na reci Savi postavljamo krst povodom 100 godina Velikog rata. Kreće se
lađa Francuska, tamo daleko, to je osnova. Krst je stajao 400 dana, dobili smo dozvole, saglasnosti i prezentaciju u Luvru, u Veneciji i još jedan gradić dole na, sever, na, na sredini Italije. Zaboravio sam kako se zove. Tako da smo u jednom momentu tu ravan zadovoljili i pojavila se ideja da se nastavi rad zbog učešća devojke. Devojka koja stoji na krstu ima vrlo specifičnu ulogu i zbog toga što može da izazove izvesne kontroverze, pitanja, koliko je njeno mesto opravdano, kako izgleda. Svi ti elementi kad se slože, bilo je važno da uklopimo u jednu celinu koja je tehnički bila izuzetno zahtevna i ja sam u prvom koraku razgovarao sa infrastrukturom železnica. Tu smo nekako uspjeli da nađemo jedno rješenje da dobijemo neki materijal. Kažem, dimenzije su prilično velike i to je to odmah dođe na jednu tonu. Međutim, tu se desio jedan moment koji me, koji teško mogu da objasnim, ono, ratinom. Imali smo sve složeno. Grad Novi Sad, sekretar za kulturu, Dalibor Rožić, sekretarka pokrajine, gospođa Dragana Milošević, tadašnji gradonačelnik Miloš Vučević, gospođa Mirina Zečević, podržali su tu ideju u tom trenutku i mi smo imali sve elemente. Međutim, pojavio se jedan inženjer koji kaže ja ovo neću da radim, zato što, gospodin Drago, neću da radim jer ne mogu da garantujem statiku. Posle svog truda čovjek ipak neće da, da... I mi to nismo radili. Ja nisam mogao da verujem da je on ostao dosledan od toga i da se nama zapravo raspala čitava konstrukcija. Međutim, to je bio uvod u ovo što će se desiti sada. U tom momentu ja to nisam znao, ali reći ću vam kako je izgledao odlazak u Požegu. Gospodin Goran Janković, vlasnik preduzeća Inmold, čovjek koji ja teško mogu da objasnim taj trenutak u kome on kaže stoji iza svega ovoga. Nije mu jasno da to ide na vodu. Ali, sutra tona i po izrezanog aluminijuma je bila u Pančevu. Hvala mu. To je malo da se kaže. I jednostavno, to su trenuci koje, kako da ih objasnite? Tako je. Šta simbolizuje u našem smislu krst na vodi? Stradanje? Sigurno da, da ćemo gospodu pomoći tim činom. To je moje, to je moja želja. Ovaj krst ima još jednu ravan. Danas je 10. april. Gospodin Savo, vi ste istoričar, vi znate šta je 10. april. Da. E, sad smo našli rješenje kako pomoću veštačke inteligencije da kompletan spisak umorene dece na teritoriji NDH oživimo. Tako da prateći element ovog projekta je 16 sati tonskog audio zapisa koji, ja sam se iznenadio kako veštačka inteligencija govori, izgovara imena, to ne možete da prepoznate. Pritom ima jedan ritam koji
teško mu se suprotstaviti. To je jednostavno kao voda koja kaplje beskonačno. Taj materijal je tonska pratnja ovog vizualnog dela. Ja se izvinjavam, jednu rečenicu sam hteo da kažem kada smo dobili aluminiju. Da, da. Kako to sklopiti? Gde? To treba čitava fabrika i treba ozbiljni... Jedno ime ne smijem da pomenem, ali gradonačelnika Pančeva, gospodina Aleksandra Stevanovića, Nenada Mitkovskog i Sinišu Stojanovskog, smem da pomenem, koji su u jednom dahu se organizovali i ovo je vrlo zahtevno. Ovo traži jako specifične uslove, kranove, formirali krst. Jako mi je važno da to bude naglašeno, jer primetio sam da moja volja nije ni dominantna, ni najjača, ni... Ne, tu ima tako divnih ljudi koji svojom energijom neobjašnjivo grade čitavu ovu temu. Da. Sad ste mi dali dobar uvod za jedno pitanje koje sad ne toliko ima veze sa vašim radom, koliko ima generalno za umetnost i za stvaranje. Mnogi divimo se, odnosno slavimo mnoge umetnike svetskog formata i istražujemo odakle njihova ideja, nadahnuće i tako dalje. Ali se niko nije dovoljno, ili makar ne u dovoljnoj meri, ili meni nije poznato, zapitao ko su ti ljudi koji njihovu ideju tako savršeno prenose u proizvod. A to je velika stvar. E sad, vi ste sada pomenuli divne ljude, dragi ljudi koji vam pomažu oko svega toga. Ko su vaši izvori nadahnuća? Gde vi se napajate tim idejama? Samo hvala ti na teškom pitanju. Stalno se preslišavam do koje mere je opravdano i nužno da se istraje na ipak nečemu što je vrlo specifično i neuobičajeno, gde se nalaze te uporišne tačke koje hrane volju, gde se ljubav ne dovodi u pitanje. Odgovor je... Šta je posle ljubavi da se kaže, ali ja sam osetio u sebi. Ja čujem te vitezove. Čujem njihove konje. Znam gde su pošli. Jel treba dalje još da... To je njihovo, a moje je da probam da... Pritom ovo što smo naveli, bez preterivanja, u čitavom projektu postoji stotinu ljudi. Ja nisam iz prve uspeo da nađem neke materijale, ali ljudi do koje mere su otvoreni da podrže takvu ideju, to je važno da se zna. Taj Hrist je jako živ u ovim prostorima. Jako. Ako nije... ako nije problem, ja mogu da... navedem i ovo iskustvo što sam pomenuo za Moskvu. Ako je, ako to... Mi smo predstavili kompletno ovo i u našoj ambasadi u Moskvi i u Parizu. I na Ministarstvu inostranih poslova je ostalo da vidimo koji je sledeći korak. Oni moraju da podnesu inicijativu. Ali energija sa kojom smo dobili odgovore iz Moskve, ajde da to postavimo. Ja sam bio van sebe. Mislim, to je potpuno živo. Sad ćemo da vidimo na koji način
na kraju krajeva i da li postoje uslovi, jako je kompleksan ovaj trenutak da se to i realizuje, ali naša volja je nesporna. Hteo sam da kažem da čitava konstrukcija koju smo ovde predstavili u dve ravni ima još jednu modifikaciju koja se dešava u trećoj ravni za opština Blace, gospodin Dejan Mijajlović. To su vam ti trenuci kada jednostavno ne možete da objasnite šta se dešava, ko je razlog, ko je uzrok, kako, šta. Čovjek koji nije umetnik mi je objasnio kako je on ovo doživao. Ja sam vidio sagovornika koji oblikuje formu bez akademskog znanja, titula i tako dalje. Mi smo napravili skicu i izborili poverenje i lokalne samouprave i Ministarstva kulture. Tako da ovaj kurs ima nekoliko života. Što mi govori da treba istrajati. Tako je. Volja je važna i vera. Molitva Kosovka devojka, to je naslov celokupne projekta, ideje i tako dalje. Koliko je ta žrtva Kosovke devojke, kada je obilazila ranjene junake i na ovoj slici čuvenoj, kada zaliva Pavla Orlovića, vama bila presudna da date nešto više od sebe i da prosto napravite ovaj projekat? Ja radim u gimnaziji Uroš Predić. Slika Kosovka devojka mi je ono, ikonostas, orijentir. Uroš Predić je osnovao ulus koji takođe stoji iza ovog projekta. I razmišljao sam šta bi rekao Uroš da vidi na Dunavu sa Pančevačkog mosta, da pogleda i da kaže: Gospode Bože, je li to to? Imam utisak da se ne bih baš osramotio pred gospodinom Predićem, kolegom, ali stalno merim da li imamo te sve uslove da zadovoljimo taj jedan visok kriterijum estetski, likovni. Tako da još uvek osjećam da treba da istrajemo na celoj ideji. Pa šta su dalji koraci u ideji, odnosno pored pomenutih putovanja u Francusku, eventualno u Rusiju? To su sve koraci koji od nas, od mene lično ne zavise, ali sigurno će u velikoj meri značiti kako će da izgleda ta recepcija, taj prijem, kako će ljudi da, kako ćemo to da predstavimo i kakva će biti povratna reakcija. Mi se u ovom trenutku nalazimo u fazi priprema unutrašnje oplate koja treba da, u pitanju jedna tehnička stvar, da osigura volumen čitave forme, da vidimo šta je sa rasvetom. Tu se otprilike nalazimo, to su još ti koraci. Pomno pratimo šta se zbiva okolo. Imamo utisak da se nalazimo, Spasavo, vi ste istoričar, imamo utisak da se nalazimo pred Kursku bitku. Svakako pred, u teškim trenucima. Da. I uvek me je ostavljala bez daha ta pomisao, pa oni su skoro dva meseca čekali. Ali to čekanje je zapravo prelomilo Drugi svjetski rat. Imam utisak da se sada nalazimo u periodu koji daleko sežne će imati posljedice. Tako da, nadam se da ćemo da zavredimo teškim vremenom imamo i veliku umetnost. To je neraskidivo. Ja sam vas pitam sad jednu stvar, da me ne shvatite pogrešno. Neko bi rekao, pa dobro, ovo je samo jedna stvar, ali koliko je zapravo teško jednom umetniku da nađe nadahnuće, da istraje na jednoj strani stvari godinama i da gleda njeno potapanje, njeno novo uzdizanje
sa opet ovaj, sa radošću i iščekivanju novog dana i novih objašnjenja i ubeđivanja ljudi da je ovo što je započeo on važno, potrebno i zbog čega je potrebno. To su vjerojatno brojni sastanci, razgovori, ubeđivanja za nešto što radite na opšte dobro, ne ništa za sebe i za ličnu korist. Istina je da nekad ne možete to objasniti. Pa samo 3 godine prethodne, znam skoro svaki dan šta smo imali od aktivnosti i otprilike narednih par meseci imamo vrlo jasne tačke koje moramo da realizujemo. Shvatio sam da postoji jedna ravan u ovom projektu koja nije baš svakodnevna. I još uvek sam zahvalan što nisam podlegao nekom nestrpljenju. I zato kažem, jako mi je drago što se nalazim na ovom mestu. Nisu svi mediji, nemaju taj senzibilitet da i to strpljenje da razmenimo na ovu temu dileme. Moramo da damo. Oko same svrhe, to je izuzetno teško izgovoriti, jer delo nezavisno će da živi. Ono ima svoj nezavisan život, a kako će da se tumači, u kojoj to su nepoznanice. Važno je da ispratimo emociju koju nosim i da pokažemo da ipak postoji jedna energija u ovom narodu koja je za poštovanje i koja treba da se uvaži i prati. Ona se pokazala kroz sve vekove. I kad nismo imali državu, ipak smo imali jednu instituciju koja i sad pokazuje svoju snagu. Šta je ono što ćete vi raditi u narednom periodu da bi sva ideja, projekat bio finaliziran, pa sad da čekamo šta će biti reakcija ono što gledaju? U ovom trenutku postoji nekoliko tačaka, grad Novi Sad, autonomna pokrajina, grad Beograd, ministarstvo kulture, grad Pančevo. To su sve male tačke koje su nam jako značajne. To ćemo da vidimo sad, imamo li podršku ili je nemamo. Ali u svakom, kakav god da ishod bude, polako privodimo, finalizujemo taj nastup u smislu da li ćemo obezbediti uslove da krstom od Beograda do Novog Sada dođemo. Imamo i tu mogućnost. Čitava zamisao može da se protumači sa 14 stanki koje bi povezali sa Hristovim putem Golgotu i to su sve neka otvorena pitanja da li ćemo uspeti da obezbedimo uslove da to sprovedemo. Sa druge strane, otvorena je mogućnost za kinematografsku formu. Da li će se tu pokazati interesovanje da bilo mi je interesantno kad mi je iz ministarstva gospođa Blagojević, mislim, rekla, pa dobro, kaže, kako vi mislite sa takvim konceptom da nastupite na na ovim programima filmskim, jer 16 sati tonskog zapisa koji prati slika, predstavlja izlazak u jednu potpuno drugu ravan koja ne znam s čim bi uporedio sad od postojećih. Tako da
moramo pažljivo da pratimo gde postoji autentična energija za podršku i da tu probamo da finalizujemo. Iz vaše gimnazije uvek dođu dobri sagovornici, vidi se da se sa decom tu veoma posvećeno i lepo radi. Hvala vam, gimnazija je totalno čudo. Imamo predivnu decu i koristim ovu priliku da, znate, uvek se pojavi neko ko pošalje pogled sumnje u prosvetu. Mi imamo tako divnu decu da to teško može da se objasni ovim jezikom površni. Gimnazija u svakom slovu opravdava svoje poverenje. Hvala vam na svemu što radite, hvala vam na prilici da razgovaramo i nadam se da ćemo u skorijoj budućnosti imati priliku da makar malo učestvujemo u vašem projektu, makar da snimimo to što radite i na način na koji radite. Bila bi mi čast. Hvala vam puno. Hvala vam. Dragi gledalci, imali smo čast i zadovoljstvo da ugostimo gospodina Nikolu Rikanovića koji je uradio jednu veliku stvar za srpski narod, molitva Kosovka devojka. On je inače akademski likovni umetnik. Sada ćemo pogledati